Dobar dan, dobrodošli na moj kanal. Radimo jedan veliki, veliki haul. Dva brenda, dva povezana brenda, Max Mara i Weekend Max Mara. Bila su sniženja, kao da li mi treba izgovor. Možda malo da bi se utešila, pošto već ovo prelazi u bolest. Ali bila su sniženja, nešto je kupljeno i u novoj kolekciji. To ću vam reći šta je iz nove kolekcije. Uglavnom, kome je muka čišćenja? Meni je muka čišćenja, gledanje takvih videa, znači kuvanje, čišćenje, to svi mi radimo svakodnevno, do ovde mi je i mašina, i sudova, i brašine, i podova, tako da, hajde malo nešto lepše, vedrije, a to su holovi. Pa da pređemo na stvar, a onda ću ja ići na rehabilitaciju, nadam se da do leta ništa neću kupiti. Verovatno bila jedna velika laž. Zato što sam već vidjela stvari koje mi se sviđaju. Kome treba ovoliko garderobe? Nikome. Ko kupuje? Ja kupujem. Ko je za lečenje? Ja sam za lečenje. Ako ima još vas koji ste za lečenje, kao i ja, možemo krenuti zajedno. A do tada, gledajte, uživajte. Ako volite da gledate ovakve videe i ako uživate, ako ne, slobodno preskočite. Gledajte nešto vas zanima. Ako je to, mislim, čišćenje, kuvanje koje sam spomenula, zašto da ne, izvolite, ali meni je čišćenje i kuvanje preko glave, pa ne želim još to i da gledam kad mi je to svakodnevnica. Počet ćemo od prve kese koje ovdje nemamo nikakav red, nego idemo kesa po kesa. Weekend Max Mara. Šta ima ovdje, iskreno nemam pojma. Ne sjećam se. Aha. E, ovo je nova kolekcija i reći ću vam i kako se zove, bluza Kansas. Bluza Kansas. 100% pamuk, meni je bila preslatka. Ima ove rukave koje ovdje imaju kao ramplicu, tako. I ona izgleda ovako, prugasta je, za farmerke, pantalonice, mislim da je baš simpatična. Moja je u veličini... Ja mislim da je M bila, sad ću vam reći, jest u M veličini, znači to je ova bluza. Uzela sam M da bi mi bili rukavi kako treba, da ne bi bili kraći. Tako da eto, ima samo ovdje kao natpis, Weekend Max Mara, verovatno nešto skraćeno, kao ne, da, verovatno, nema pojma. Nije ni bitno, uglavnom ona izgleda ovako. E, to je bila prva stvarčica. Idemo na drugu, treću, četvrtu, šestu, petu. Jedna kesa, bye bye. Druga kesa, isto Weekend. E, tu imamo nešto više stvari. Prvo imamo, nemam pojma što se ovdje dobilo, neki poklon. A da, poklon ovo ne treba mi. I ovo su neke nalepnice za farmerke, to sam dobila. Dobro, nije bitno. I ovo je da kao futrola za telefon, nešto ne znam nije šta je. E, da pređemo na ono nešto zanimljivije. Ovako, da i ovo je nova kolekcija. Isto je M veličina, u pitanju je ovaj meni presladak džemper. Znači, tako lepo sija. Ne znam da li možete da vidite, ali mislim da kamera lepo to pokupi i pokazuje. Znači, džemperak jedan, prijatan, lep, šaren, baš je, baš je sladak. Inače, Weekend Max Mara u posljednje vrijeme ima brutalne stvari, tek im sad stiže prelepa kolekcija, znači ovo sad što su dobili i kaže da će im proleće, leto biti, ne znam, vidjet ćemo, ali ovo za sada skoro sve mi se dopada i to je problem. Imamo još jedan džemperak, ovo je na pruge. Znači nešto smo izgleda u prugastom fazonu i ima ovdje mali prorez i on je u XS veličini. Znači morate da probate nešto. Odgovara M, nešto S, nešto XS, sve zavisi da li je nešto džakasto, koliko i tome slično. Ovo je premekan. Znači premekan. I sljedeće su jedne farmerkice. Znači, imamo ovako duge, široke. Ja sam mislila da će baš biti široke, ali kad se probaju, gore su uže. Tako da nije uopšte nešto preširoko. I sa strane imaju
ovako ovaj fazon. Probat ću sve i onda ćete vidjeti kako stoje, zato što ovako ne možete da imate baš neki specijalan dojam. One na džepove što sam Max Marine kupila, znači te sam već ubila. To su mi trenutno najomiljenije farmerke. I ove su u veličini italijanska 36. I ovo je isto nova kolekcija, kao koje sam kupila na sniženju, ispod je sve nova kolekcija. Znači, to je šifra, koga zanima, i vidite što ima lepo urađene džepove. Mislim, to niko neće vidjeti, ali eto, to je jedan sladak detalj. Probat ću sve i vidjet ćete. I mnogo volim ovako što stavljaju tu kožu i onda ovako lepo piše Weekend Max Mara. Uglavnom, probat ću sve i pokazat ću vam kako šta izgleda i stoji. Hajde da vratimo mi ovo po kesama, da ne pravimo ovde nered dok ne stavimo sve na mesto, jer kad ćemo stići da stavimo sve na mesto, moramo da stignemo danas. Da se malo raščisti soba, jer sam ja to sve tako totaložila danima. Kako bih mogla da vam snimim haul, koji sam vas pitala da li želite na Instagramu, tako da ne bude da ja samo forsiram i to, ja sam pitala, vi ste glasali i rekli ste to, želimo, volimo da gledamo, volim i ja, volim da gledam, volim da pokazujem, volim da kupujem, užas, joj. Ova se bila isprljala bluzica od probanja jer je jako uska i rastegljiva, pogledajte ovo. Ali baš onako uska bluzica uz telo, u pitanju je Sport Max. Treba mi tako jedna klasična za ono, ispod sakoa, zasebno ovako samo za sebe, tako da nju sam baš isprljala, ja sam isprljala, u veličini je S. Kad sam probala, tako da je klasična, najobičnija crna bluzica. I tu imamo jednu preslatku isto Sport Max suknjicu koja ima dugmiće i ove kao džepiće. Kratka je, ali nije prekratka, zato što ja ne volim prekratke stvari otkad sam majka, jer šta treba trčati za decom, a u 99% slučajeva ja idem svuda sa dečurlijom, tako da izvinite na ovom šuškanju. Ali prosto sve je upakovano po kesama. Možda sam prvo trebala da izvadim pa da vam pokazujem. Ne znam, ako vam mnogo smeta, pišite mi da znam za u buduće. Imamo još iz ove kese, još... Ovo je, ljudi, koliko jedno lepo odelo. Ovde se nalazi samo sako, a pantalone su verovatno u nekom od ovih drugih kesa, zato što sam pantalone nosila na skraćivanje. Predugačke su bile, znači predugačke, ono ni na štikle ne bi bilo ok. Znači imamo jedan ovaj sako, Max Mara je u pitanju, sive boje kao peckanje, ali je u sklopu, mislim, može naravno kao odelo, zasebno, kako god želite da nosite, želim da nosim zajedno i odvojeno, tako da. Mislim da je u ovoj kesi. Mislim da se u ovoj kesi nalazi donji deo i sad ću vam pokazati, materijal je isti sve, a kad budem probala i vidjet ćete kako stoji, stoji stvarno ekstra. Šta ovdje imam, neku kovertu, ovdje imam račun, e, da vidimo mi. Aha, ovo je jakna Weekend iz nove kolekcije i sad ću vam pokazati i šifru, moja je u broju 40. A šifra je ovako kao kaput jakna. Iskreno za sad nikad nisam imala ovako duži jedan, pokazat ću vam. On je baš onako kao dugačak, presladak mi je. Znači to je isto nova kolekcija, opet ja kao na sniženju, a sve nova kolekcija. Jaknica, malo duža, a za neki prelazni onako period biće odlična. Mislim da ovdje ima još jedna jakna. Sad ćemo da vidimo. A, evo su pantalone. Znala sam da su u ovoj kesi. E, ovo su pantalone. Dole malo idu u zvono. I ovako. Mnogo lepo stoje. Znači ima kao ove džepiće pozadi. Max Mara Studio je kolekcija. Sad čekajte da vidim samo koja je ovo moja veličina. Moje su u 40 broju. Ja sam neki put 40, neki put 38, sve zavisi od
modela. Ali ja, probat ću posle, pa ćete vidjeti kako to stoji u kompletu. Jo, pogledajte ovaj džember što je lijep. Prelep. Ima ove šljokice sve po sebi. Čekajte da vam pokažem. Evo, ovo je rad. Mnogo je lijep. Mnogo je lijep. Čujem da ovo je neko plače. Da li je Mata, da li je Filip. To ga pitaj. Ovo je bio na sniženju i on je u S veličini i ovo je njegova šifra. Ja mislim da je on od vune. A, 70% vune i 30% kašmir. Prelep materijal, ali ove šljokice su baš, baš lepe. Imamo još jednu jaknu. Kome treba ovoliko jakne, nikom, ali bože moj. Kožna Weekend Max Mare je u pitanju. Isto je nova kolekcija, tako da ću vam pokazati koga zanima šifra i veličina, jer ih ima i dalje. Ona je totalno drugačija od svih fazona koje ima, malo onako kao, pa da kažeš, elegantnija, sređenija. I pozadi ima ovako kao ovaj fazon. Probat ću sve ovako, rijetko što možete da vidite kako što stvarno stoji. Joj, imamo još jednu kesu i završavamo, verovali ili ne, koliko se ovo snima. Pa nekih 11-12 minuta, dobri smo, dobri. E, ljudi, veliki sam fan Max Mare, ali Sport Max je moj omiljeni. I od njih imam... A ne, hajde ovo ću da vam pokažem na kraj. To ćemo za kraj. Najcijeliji za kraj. Onako je drugačije, ali je... Sada je fora, ne znam da li ste vidjeli da se nose prsluci. Ja sam mislila prsluk, košulja i farke. Znači, to mi se baš dopada. Ja sam uzela ovaj najobičniji crni. Bio je posljednji. I iza ima ovo kao i svaki prsluk. Ne znam da li možete da vidite kao piše sitno onako Max Mara. Ali, uglavnom, baš mi je fora. I dopada mi se. Možda nije svačiji ukus, ali meni se ovaj trend baš sviđa. Gotovo mislim trend. Prsluci su uvek u modi, nego su sad baš onako kao iz opuštene varijante. I za odela i nose se i uvek će se nositi i pokazat ću vam kako želim ja da ga ukombinam. E, to imamo još jednu stvar i onda prelazimo na ton ton ton. Imam ovu košulju koja sad ovako vam izgleda kao i svaka druga, međutim malo su rukavlje onako pa, ništa strašno. I imaju ovdje ovaj prorez sa strane, pamučna lijepa bela košuljica, po sredini ima kopčanje. Ovo je isto nova kolekcija, koga ja lažem da je sve na sniženju, koga ja lažem, ovo je Weekend Max Mara, ovako se zove. Znači ovo je šifra od nje. Sve dalje ima u radnji, na sajtu i dostupno i dalje. Moja prva Sportmax torbica, koja možda ovako kao na prvu nije moj fazon, ali meni se baš dopala, bila i brown, ali ja sam uzela crnu i ona izgleda ovako. Meni je preslatka, samo ovdje ima mali natpis ovako Sportmax, kao ovaj neki kroko lakovan fazon. Unutra stane baš dosta, s obzirom da je ona onako mala. Evo nas pre mene, možete da vidite kolika je. Mala, ali stane baš, baš dosta unutra. I ima ovaj kajš. Ja ću najvjerovatnije nositi to sa kajšem, zato što mi je lakše. Pogotovo sa decom kad idete. Čekajte da stavim. Znači, i njega možete isto da podešavate. Kako vam odgovara, kako lepo miriše koža. Znači ja volim miris kože. E, ovako. Vidjet ćete posle. A da, ovdje ima ovo za podešavanje. Meni se baš dopala i bila je na dobrom sniženju. Ona je bila 30-40% snižena. Tako da može i ovako, može i na rame, kako god vam odgovara. I na dole ovo da ne upropastite donji deo kože.
I to je to. 15 minuta. 15 minuta koliko vidim se snima. Dobri smo, brzi smo, može. Mislim da je to to što se tiče hola. Stvarno moramo da napravimo pauzu. Trudim se, ozbiljno. Jedno vrijeme sad neću snimati holove, zato što vam je vjerovatno muka moje, Mia Maje, Max Mare, Weekend Max Mare, Nikolas Concept Store i tako sve kao jedan ti istih brendova i radnji, ali prosto kod nas nema sad neki, ne znam ja kakav izbor, to nam je što nam je, nešto se dovijamo pa poručujemo kao iz inostranstva, neko da nam donese, pa je malo drugačije. Ali, uglavnom, to je to što se tiče ovog videa. Kažem, napravit ćemo malu pauzu sa holovima, zato što moramo da se smirimo. Nije normalno, nije prihvatljivo. Sljedeći video će najvjerojatnije biti favoriti. Mogla bih, želim u ovoj godini, znači evo kao, da kažem pa da bude obećanje. Svaki mjesec da snimam favorite, jer to isto volim da gledam i snimam samo šta ja volim da gledam, tako da, kažem, čišćenja i kuvanja možda će se pojaviti u nekom od vlogova, ali to mi je svakodnevnica i stvarno, znači preko glave mi je svi tih kućnih obaveza i ovo mi je neka razonoda i malo da se družimo, da se zezamo, a ne samo, pa kao, uglavnom. Hoću da se vratim na to, da. Želim da snimam favorite svaki mjesec, nadam se da ću uspjeti u tome. Tako da sljedeći video, s obzirom da smo na kraju mjeseca, čekat će vas favoriti mjeseca januar. I onda ćemo vidjeti dalje šta i kako ćemo snimati, ali hajde malo da odmorimo od hola. Ako nešto bude bilo u nekom od vlogova, možemo da pokazujemo kao šta se kupilo, ako se nešto kupi, nadam se da neće. I uglavnom to je to. Hvala na gledanju. I vidimo se u nekom sljedećem videu. Ljubim vas sve puno. Ćao!